Dva petogodišnja dečaka pobegla su iz vrtića na Petlovom brdu jer su hteli da pronađu bolji vrtić. Naravno, to je izazvalo dramu među vaspitačima i roditeljima, odmah je obaveštena policija. U potragu su krenuli policajci Dragoslav Lazić i Božidar Vasić iz policijske stanice u Rakovici. I šta se dalje dešavalo? Čućemo iz prve ruke. Oni su naši gosti. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Dobro jutro, bolje vas našli. Kako ste primili poziv? Kada ste zapravo primili poziv? Šta su vam rekli? Hoćete li vi, gospodin Lazić, dokrenuti? Po poziv smo primili 17.6. oko 5 do 12 časova. I istog trenutka smo krenuli u potragu. Došli smo do vrtića Petlić na Petlovom brdu. Pronašli smo odgovorno lice u vrtiću. Prvo sa njom obavili razgovor. Saznali neke osnovne informacije. Nakon toga smo pronašli takođe u blizini vrtića i majku jednog od dečaka koji se udaljio iz vrtića. Kako su oni delovali? Šta su govorili? Svi su bili uplašeni. Svi su bili uznemireni. Znači, taj nivo straha i panike davno nisam video u službi. Od majke tog jednog dečaka uspeo sam da dobijem fotografiju, tako da smo imali dobar opis i za drugim dečakom smo imali dobar opis. I onda smo krenuli istog trenutka, pošto je informacija bila da su se oni udaljili autobusom 56-ica, da su krenuli u smeru ka gradu, krenuli smo tom trasom autobusa. Od koga ste dobili tu informaciju? Od građana. Tom trasom autobusa smo krenuli, pa smo prosto sa građanima razgovarali, poznate, nepoznate, pitali. I tako smo došli do okretnice autobusa 53-23. Tu smo sve vozače autobusa, bukvalno koje smo zatekli, pitali da li slučajno nisu uočili dva dečaka po opisu, sa putnicima, prolaznicima porazgovarali. I pošto nije bilo nekih konkretnih informacija, ljude smo uputili da nam jave ukoliko uoče decu. Jeste li odmah isključili mogućnost otmice ili sličnih nekih scenarija? Pa mi ne isključujemo ništa dokle ne saznamo na kraju o čemu se radi zaista. Uglavnom, informacija je bila da su dečaci samovoljno napustili vrtić, otključali vrata, izašli, tako da više smo brinuli da se ne izgube, da ne odu predaleko, pošto gradske linije su dugačke. Decu smo pronašli već u pola jedan, da kažemo, u parku na Vidikovcu, u ulici Patrijarha Joanikija. Sedeli su na klupici ispred jedne zgrade i već su verovatno dovodili u pitanje ispravnost svog postupka, jer nisu delovali srećno. Šta kažete vi, gospodine Vasiću, kako je to vama izgledalo? Kako su delovali dečaci? Dok smo se vozili, video sam sa desne strane kako sede na klupici dečak u beloj majici i Texas pantalonama, kao što su nam i dali opis da tako jedan od dečaka izgleda. Za drugim nam nisu dali baš tačan opis, imali smo samo sliku kako izgleda dečak. Kad sam rekao kolegi da uspori, pošto je kolega Lazić vozio, zastali smo, izašao sam napolje, pitao sam momke kako se zovu, rekli su mi kako se zovu i krenuli su kao da idu, kao da su bili uplašeni i izgubljeni. Izašao i kolega Lazić isto, krenuo je da priča s njima, malo ih je on opustio jer i roditelj ima mnogo više iskustva nego ja sa decom. Pozvali smo ih da dođu s nama u auto, što su i uradili, pristali su. Tu smo ih već malo više i opustili, rekli da idu kod roditelja da se vraćaju u vrtić. I na putu do vrtića srela nas je vaspitačica koja je istrčala maltene pred auto, uplakana, ušla je sa nama u auto, vratili smo decu roditeljima, suze na licu, radost, stvarno jedno i lepo iskustvo, jedno lepo delo urađeno. Stvarno, ne znam kako bih i ja sam opisao to, videti tu sreću ljudima na licu. Sve u svemu. Jeste zaista velika stvar. A o čemu ste razmišljali dok ste prilazili dečacima? Jeste li razmišljali o tome kako da im se obratite, da li će se uplašiti ili neće? Šta su vam govorili? U početku samo su, kad smo ih pitali, pošto jedan i drugi dečak nosi isto ime, jedan dečak je rekao kako se on zove i predstavio i drugara. Malo su delovali uplašeno, verovatno što su i oni shvatili malo kasnije, što rekao kolega, da nije ispravno to što su uradili. Tako da, šta znam, nisam ni ja sad siguran još uvijek kako su se oni tu osjećali, ne mogu to da vam kažem.
jer nismo nimi mnogo posle pričali, roditelji su uzeli decu, ušli su u vrtić, mi nismo posle toga imali neki kontakt s njima, osim kada su ljudi nazvali i da se zahvali. Da jedan roditelj je nazvao odmah možda posle par sati, drugi mislim da je sutradan zvao da se zahvali. Jesu li pokušali dečaci da vam se opravdaju, da kažu zašto su to uradili? Pa, rekli su da iz razloga što ih je zadirkivao jedan drugar pre ručka i zbog toga su oni krenuli da traže bolji vrtić. Zbog toga su i izašli iz vrtića, tako da eto, to je to, ja mislim. Uh-huh. Šta su vam rekli roditelji kad su vas pozvali nakon toga? Roditelji su hteli da izraze zahvalnost. To je suština. Ljudi se u neku ruku osjećaju odgovornim za ovaj postupak svoje dece i žao im je bilo što se digla tolika frka. Bukvalno cela naša policijska stanica, svi uniformisani policajci, krim radnici, dežurni starešina, svi su bili na terenu i radili samo tu jednu stvar, jer trenutno ništa drugo nismo mogli da radimo dok se, eto, traže dvoje dece. Da. Koliko je ukupno trajala potraga? Pa potraga je trajala malo više od pola sata. Ali to je ono minut godina. Jeste. I vama je tako izgledalo ili samo? I nama. Tako radi i mozak, tako se žuri, tako se juri, jer bukvalno prvi ti minuti, odnosno prvi sat ili pola sata potrage uvek su najbitniji. Tu se najčešće reši ili se produži problem. Evo, vaš kolega Vasić je rekao da to što vi imate decu je dodatno doprinulo tome da imate i više iskustva i da imate bolji pristup kada je rešavanje ovakvih slučajeva u pitanju. O čemu ste vi razmišljali? Jeste li se odmah poistovetili sa roditeljima ili ste mogli da zadržite onu strogu profesionalnost i da posmatrate situaciju kao strogi profesionalci ili ste ipak imali dopustili emocijama da vas možda... Dobro, šanse za neku grešku tu su bile minimalne. Jer rešavanje problema je pronaći njih. Šta god uradili da ih pronađemo, nema greške. Tako da generalno ja imam 20 godina iskustva u službi i bilo je raznih situacija. Ovo je jedna od njih, na sreću, lepo se završila i to je jedna lepa slika. Ali za 20 godina iskustva, 10 ljudi ste minimalno spasili sigurne smrti. Tako je, ja sam mnogo u saobraćaju, putujem iz Kruševca. Inače, dešavalo se i na putu sa posla do kuće i obrnuto i u toku službe i na putu od terena do... To su uglavnom neke saobraćene nezgode sa težim posledicama koje su se dešavale bukvalno pred mojim očima. Inače, u Kamenici dok sam bio, još uvek dok sam se školovao za policajca, završio sam kurs prve pomoći i takmičio se u tome, tako da, ajde, recimo da sam stručan da pružim pomoć, ukažem tu prvu neku medicinsku pomoć i da tu ne pogrešim. Ali nakon svakog slučaja spasavanja, mi i kada smo imali policajce, heroje poput vas koji su dolazili i pričali sa nama, mi bismo ih uvijek pitali da li se ti ljudi jave. I retko kad bi odgovorili potvrdno. Kakav je slučaj kod vas? Pa, slučaj je isti kod mene, uglavnom ne, s tim što ja to opravdavam time da su to uvek bili ljudi sa teškim telesnim povredama. Pitanje posle kako ide oporavak, lečenje i to kad oni bukvalno i budu u stanju da se jave. Mm-hmm. Tako da nikad nisam zamerio, niti sam očekivao. Ja ću i dalje nastaviti ovako kao do sad, pa ko se javi, javi. Ili smatraju jednostavno da je to vaša dužnost, vaš posao, pa da nema potrebe da se zahvali? Između ostalog i jeste naša dužnost. Da, pa dobro. Svakako je ovo jako lepa stvar. Bilo kako je bilo, završilo se pozitivno. Što je najvažnije, deca su sa svojim porodicama. Da li sad idu u isti vrtić ili ne idu, to moramo proveriti naknadno. Dobro, vi kao mali niste tražili nove vrtiće, niste imali slične izlete? Ne, nisam. Imao sam samo situaciju kad sam otišao od kuće, ali otišao sam kod babe i dede. Sreća, ja sam iz malog mesta gde se svi ljudi znaju, gde nije bilo potrebe da se uključuje policija, uglavnom su komiše videli kud sam otišao, tako da odmah su javili roditeljima da sam izašao i to je dobro, to. Znači, jedan i drugi imali ste iskustvo veliko kada je rešavanje ovakvog slučaja u pitanju. Za kraj, imamo još malo vremena da popričamo. Koja je vaša možda poruka svim našim gledaocima, svima koji imaju malu vrtićku decu, na šta da obrate pažnju? Verujem da često ste i u prolazu pored vrtića, pa vidite i neke možda i propuste i u...
A ukoliko ih ima? Što se ovoga tiče, možda samo roditelji da malo više pažnje posvete deci, da budu, kad se vrate s posla, mnogo više kući sa decom, da pričaju s njima šta treba da rade, šta ne treba, kako treba da se ponašaju kad vide i nepoznato lice, da ih ne plaše možda policijom, da deci savjetuju da se uvijek mogu obratiti policajcu, jer ipak mi smo tu da pomognemo i deci i odraslima i kome god je pomoć potrebna, tako da to je naš posao, naša dužnost, kao što je kolega rekao, i nema potrebe decu da plaše policijom, jer mi smo tu za njih svakako. Da, a to si i u ovom primjeru video, deca se nisu uplašila od vas. Pa nisu. Oni su više uplašili, čini mi se, od sankcije, od roditelja, od vrtića, od povratka u sredinu možda. Ja mislim da su oni ipak bili srećni što vide nas. I mislim da je najbitnije od svega da se deca ne plaše policijom. To je toliko jedna loša praksa i toliko loše rezultate može da i da ostavi traume za ceo život. I kad se nešto desi, ako se ne daj Bože desi ponovo, opis što bolji. Obično, kad god nešto tražimo, svi su obučeni u crno i svi su visoki 180. Generalno za sve važi. Znači, nisu svi u crnom, imaju i bele majice, žute pantalone i sive patike. Znači, važno nam je da opis bude dobar da bismo mogli da nađemo. Jer evo, u ovom slučaju sliku smo imali konkretno i to je dalo rezultate. Možda bismo prošli pored njih, možda bi se oni razdvojili umeđu vremenu, mi ne bismo bili sigurni. Bitno je da imamo prave informacije i to što pre.